11. maja u Srbiji će biti referendum, a izbor je veoma jednostavan. Bira se između toga da li će Srbija biti jaka država, država ubrzanog privrednog razvoja, rasta zaposlenosti, životnog standarda, jačanja evropskih demokratskih institucija, ili će se Srbija opredeliti za izolaciju i za ubrzano ekonomsko-demokratsko nazadovanje. Nažalost, mnogo je ljudi u Srbiji koji ne znaju ni šta je sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, ni šta je Evropska unija. Kada bi znali, a naročito ljudi u najsiromašnijim opštinama, regionima i ljudi sa najnižim penzijama, platama, nezaposleni, da bi Evropska unija bila zapravo lek za njihove nedaće, onda ja verujem da 11. maja pitanje pobednika se ne da ne bi postavljalo, nego bi ogromnom, ogromnom većinom pobedila lista za Evropsku Srbiju Boris Tadić. Neznanje se oslanja na manipulacije oko toga kako Srbija da brani svoje Kosovo. I tu imamo dva izbora. Lista za Evropsku Srbiju Boris Tadić smatra da Srbija može da se bori za svoje Kosovo samo kao jaka država. Jaka ekonomski, jaka demokratski, jaka po broju saveznika i prijatelja u svetu, po snazi svojih demokratskih institucija, po zaposlenosti, po standardu života. Nesumnjivo, ovo je tačno. Svi oni koji govore drugojačije da Srbija mora da bude slaba, izolovana, da bude zemlja mržnje u neprijateljskim odnosima sa najjačim silama našega sveta, moraju da objasne kako u tim uslovima takva Srbija može da se bori za Srbe na Kosovu, za povratak Srbije na Kosovu i kako može da se bori za samu sebe. I ovde je, čini mi se, izbor više nego jasan.